Srbija svoju politiku, kada su migranti u pitanju, od početka migrantske krize ne menja. Mi se prema ovim ljudima ponašamo kao prema ljudskim bićima i trudimo se da, dok su na teritoriji Republike Srbije, imaju sve što je ljudskom biću i potrebno. I besplatna zdravstvena zaštita, i hrana, i smeštaj, i naravno sigurnost, ali svakako i mogućnost da u skladu sa zakonom i međunarodnim i domaćim zakonodavstvom zatraže azil ili bilo koje drugo sredstvo pravne zaštite za koje misle da im je potrebno. Naravno, Srbija ne može sama da se nosi sa migrantskom krizom. Vi znate da smo mi značajno pojačali naše mere na srpsko-bugarskoj i srpsko-makedonskoj granici, upravo da bismo sprečili događaje kao ono što imamo na mađarsko-srpskoj granici. Dakle, gomilanje ljudi koji nemaju gde da odu i gomilanje ljudi koji ne mogu da dobiju azil u zemljama u kojima zaista žele da se nađu, a to su zemlje Evropske unije. Srbija će nastojati, kao i do sada, da svoje smeštajne kapacitete stavi na raspolaganje ljudima kojima su potrebni i radit će to u skladu sa najvišim mogućim međunarodnim standardima. Ali Srbija ne može da preuzme odgovornost za politiku drugih vlada. Srbija ne može da preuzme odgovornost ukoliko mađarska vlada zatvara svoje granice ili to radi Hrvatska. Srbija ne može da preuzme odgovornost ukoliko druge zemlje Evropske unije dopuštaju nekontrolisano kretanje migranata samo pod uslovom da napuste njihovu teritoriju. Srbija se tako ne ponaša i Srbija se tako neće ponašati. Zato smo pojačali kontrolu naših granica, a svi koji zatraže azil na našem prostoru, svi koji smatraju da možemo da zaštitimo njihova ljudska prava, imaju tu mogućnost. I ovi ljudi ovde, i ljudi koji se nalaze u ilegalnom divljem kampu na Horgošu, imaju mogućnost da zauzmu svoje mesto u bilo kome od naših smeštajnih kapaciteta. Imamo dovoljno smeštajnih kapaciteta. Potrebna nam je naravno bolja koordinacija sa mađarskom vladom, to ne zavisi od nas. Ova kriza se rešava u roku od pola sata. Dovoljno je da mađarska država kaže da zahteve za ulazak u Mađarsku neće primati na žici i na granici, već će primati u za to određenom prihvatnom centru. Neka taj centar bude Preševo ili bilo koji drugi. U roku od pola sata mi nemamo krizu na granici. U roku od pola sata niko neće biti u ilegalnom kampu, već će svi biti u najboljem kampu u Evropi. Ali to ne zavisi od nas. Imao sam priliku danas da posetim i granicu na Horgošu s srpske strane, ali isto sa mađarske strane. Bila je tamo i naša ambasadorka iz Budimpešta, tako da smo videli prilike tamo. I mogu vam reći da srce mi puca kad vidim ove ljudi. Oni su desperantni, oni traže da idu dalje, ali ne mogu da idu dalje. Ja znam da Srbija radi sve što može tu, a vidi se da čak i tu je teška situacija, ali oni bi trebali doći na neki program kako mogu da tražiti azil gde je sigurno, gde mogu da prežive, čekajući da idu dalje. A ako je to tu, ako je to dole, niže na Preševo, ja ne znam, ali takav sistem bi trebao biti i to treba dogovor između Srbije i Mađarske. Ali svejedno, ja još uvijek kažem i kad vidim ovaj prihvatilište isto tu, Srbije je uzor za ovaj region. Uzor jer ne izgradi zidove, nego izgrade prihvatilišta. Srpska vlada ne sarađuje sa neformalnim policijskim organizacijama koji bije ljudi, nego sarađuje i sa nevladovinim organizacijama i sa međunarodnim organizacijama kako bi pružili pomoć ovim migrantima i to je najvažnije.